Poštovani gledaoci, neizmerno se radujem uvek kad mogu da vam kažem dobrodošli u svet naših stranaca. Sa nama je danas Leyla Hakobyan iz Jermenije. Dobro večer. Vaše prezime znači Jakovljević? Jeste. Kako je to Jakovljević? Zato što u prevodu na srpski jezik Hakob znači Jakov. A vi ste rođeni u Jerevanu? Jeste. I tamo odrasli? Da. Kad se sećate Jerevana, šta se setite? Naše lepe zgrade, neobične, koje ima samo tamo i nigde više. Zašto su neobične zgrade? Zato što su napravljene od specifičnog materijala koji se zove tuf i ima samo u Jermeniji. To je neki mermer koji je raznih boja? Da, nije mermer, nego to baš jako kamen koji je jako lagan i lako se obrađuje i ima od crne do, od bele u stvari, do, u svim nijansama do najtamnije crne boje. One. Jako je lijepo. Hvala bih da pričate o svom detinjstvu. Rođeni ste 60. u Sovjetskom savezu. Nekadašnje, da. I kad mislite na to vreme, na šta mislite? Pa znate, mogu da kažem da nama ništa nije falilo. Uglavnom smo lepo živeli, sve smo imali i mogu da kažem da ponekad mi fali to vreme. Otec je bio lekar i deda je bio lekar, a majka? Majka reditelj. Tako ste vi rođeni u jednoj porodici intelektualaca i završili osnovnu školu? Osnovnu školu i fakultet stranih jezika. Studirali ste engleski? Engleski i francuski. I francuski. I planirali ste da budete profesor? Profesor stranih jezika. Pa i na papiru jesam. Kad ste završili fakultet, onda ste počeli da radite u Jerevanu? Da. Radila sam u muzeju kao prevodilac. Onda sam radila na televiziji par godina, onda sam se udala, rodila dete i tako. Rodili ste Patrika? Da. Patrik je tipično ime za jermenski narod? Tipično ime, to je u prevodu sa jermenskog znači grofska titula. I što ste došli u naš kraj? Sva dobro, to se desilo sasvim slučajno. Imali smo nameru da idemo u inostranstvo. Koliko Jermena živi u Jermeniji, a koliko van vaše domovine? Trenutno u Jermeniji ima nepunih 4 miliona, a van ima 11. 11 miliona Jermena je pošlo trbuhom za kruhom. Ili za kruhom? Za kruhom. Šta se dogodilo? Čak od nas ima poslovica koja kaže, dobro, ono što se prevodi gubi smisao, ali uglavnom to ide kao gde ima hleba, tamo i ostani. Tako, to je naš sad primer kako smo mi došli, našli hleba da. I ostali. Kažete mi, vi ste pošli iz Jermenije zato što u njoj više nije bilo hleba, a rođeni ste u zemlji, u Sovjetskom savezu, u kojem je bilo dovoljno hleba. Dovoljno hleba. Sećate se Sovjetskog saveza po čemu? Po izobiliju svega. Kako nismo imali problema, jeste, nismo mogli da idemo u inostranstvo, imali smo drugih problema, ali uglavnom smo živeli po potrebi, imaš, hoćeš ovo, kupiš ovo, imaš sve što hoćeš. Kažete, bila je struja jeftina. Jako, i gas, i struja, i sve. To je bilo kao bajka neka. Kako se srušila bajka? Pa bajka se srušila 86. godine kad je počeo rat verski između Jermene i Azerbeđana. Vi Jermeni ste pravoslavci? Prvi pravoslavci u svetu. Ko je doneo vama pravoslavlje? Isus. Dobro. A Azerbeđan je muslimanska zemlja? Muslimanska zemlja. Inače mi smo u okruženju muslimana, imamo jednu malu graničicu sa Gruzijom. A sa tri strane Iran, Irak i Turska. I onda ste se sa Azerbeđanom pobili oko prostora koji se zove Nagorno Karabah. To naši... Nagorni Karabah. Jesu. Nagorni Karabah, mi smo ga tako nekako zvali. I nastao je veliki rat. Veliki rat, da. Koliko je trajao taj rat? Dosta. Do 93. četvrte, tako. Su mnogi otišli zbog velikog jako rata. Jako puno njih je otišlo, da. Vaš suprug je takođe bio pozivan u rat. Kako su ljude, lovili su ih ulicama? Lovili su ulicama, terali, da, silom da idu da ratuju. Mada nisu hteli. Što? Zašto bi ubijali nevine koje uopšte nemaju blage veze sa politikom?
Možda i to nas je nateralo da idemo. Dakle, nije bilo hleba, bilo je rata. I onda ste se spakovali. Šta ste spakovali? Pa ono najbitnije. Kako se život spakuje u kofer? Pa dobro, i ta odluka je jako teška da kreneš iz svoje zemlje i da ideš u nepoznato. Možda ste inače kod majke u Bugarsku? Da. Gospođo Elita, vi ste moja koleginica. Niste novinar, nego reditelj. Proveli ste veliki deo svoga života kao reditelj u Jerevanskoj televiziji. Tako je. Tako je. I onda ste sve napustili? Sve sam napustila. Upropastila sve. Upropastila ili napustila? Napustila sam. Uh-huh. Trebalo je hrabrosti za taj gest? Trebalo. I ja sam napustila. I onda ste malo u Bugarskoj radili kao reditelj? 3 godine radila sam u radiju. Uh-huh. A posle penzionisana sam. I sad ste vi bugarski državljanin? Da, sad sam bugarska državljanka. Ona je pošla prva, pa se smestila, pa onda smo krenuli za njom, pošto više nismo mogli da izdržimo onu situaciju. A 88. još je bio onaj zemljotres koji je odneo 60.000 žrtava. Uh-huh. I to je bilo nešto katastrofalno. I to je nije bilo ni struje, ni gasa. Puno bilo žrtava i nije bilo ni hleba, ni mleka. Ona pomoć što dolazila iz sveta, to se davalo ili ne znam šta je bilo. Kap vode u moru, verovatno bilo na mnogo gladnih. I... Pa išli ljudi po gradu, sekli drveće da nekako da se greju. Mm-hmm. To je bilo stvarno katastrofalno. Krenuli ste iz Jerevana u Sofiju. Da. 2 dana uoči. Govorili ste mi da... Da, sledeći, u stvari dan pre je počeo onaj puć u Moskvi, a mm-hmm. mi smo imali kartu za sledeći dan. Mm-hmm. Bojali ste se da nećete moći ići. Na svu sreću nisu ga otkazali taj let. I smo odleteli. I tako ste došli u Bugarsku. Da. I u Bugarskoj ste proveli neko vreme. Da. Šta ste radili? Pa radili smo svašta. Prišli smo i na pijacu smo izlazili i onda sam našla posao u gimnaziji i predavala engleski. Onda smo imali neki kafić i tako. Onda smo odlučili da je i ovo više nemoguće tako mm-hmm. da se nastavlja na život. I onda smo rešili da idemo u Kanadu kod ujka. I tako, pošto u Bugarskoj nije bila ambasada, mm-hmm. nije bila ambasade Kanade i jedino u Beogradu. I onda ste prošli u Beograd? Da. Iz Silistra? Da, to je onaj drugi kraj Bugarske. Uh-huh. Bili ste dakle u tom gradu kod majke? Da. I onda ste seli u autobus, uh-huh. došli do granice uh-huh. i na granici pogledali vaš pasoš. Da. Pričajte mi. Pa dobro, to nije nikako, mislim, ružna uspomena. Bilo je jako hladno, bilo minus možda 15-20 stepeni na mostu, na Đerdapu. 11. januar. 11. januar 95. godine, nikad ga neću zaboraviti, to stvarno, smrzli smo se, ovi ne puštaju, ne može i tako smo se mučili u Rumuniji jako dugo. Bili ste neko vreme na ničoj zemlji? Na ničoj zemlji, da, onda smo morali da se vratimo u koji se grad, kako se grad zove tamo, nije Temišvar, nego... Ne znam da pomognem. Dobro, nije ni bitno, uglavnom bilo jako teško i onda kad smo prvi put došli, u stvari suprug je došao prvi, a ja sam se smrzavala na stanici tamo mm-hmm. železničkoj, spavala na torbi. A imali ste i poziv, imali ste uredan poziv? Uredan poziv, ali taj poziv se uvek cepao na granici, pošto tamo su znali za neki falsifikat koji je prolazio kao pravi, a naš pravi se cepao i mi smo se vraćali ponovo nazad. Čak su oni govorili, ono, neprilično marš. Da, pravda. Neprilično je s psovkama i tako. Niste odustali? Ne. Je bilo dobro ono što vas ovdje čeka ili strašno ono što ste napustili? Pa, nismo ni osjećali nikakav strah. Uh-huh. Već smo bili, ono, krenuli. Prvo ste došli u Pančevo? Da, prvo u Pančevo i onda smo došli u Novi Sad. Pošto smo čuli da Novi Sad je... najbolji grad, najlepši grad i ljudi su u Novom Sadu su jako dobri.
i kakvi smo se pokazali? Isti takvi. Mm-hmm. Jako dobri. A kakvi su oni što, su, što ste ih ostavili? Jel pomalo ličimo na vaše sunarodnike? Jeste, imamo puno zajedničkih stvari. Jeste, svako ima svoje specifične osobine. Mm-hmm. Ali u svakom slučaju imamo puno zajedničkih stvari. Zato smo i mogli da opstanemo. Da opstanete. Jeste li vi onako po onom Darwinovom živeli?